E sad, na samom početku, samo malo da relativizujemo čitavu priču. Da, prazni su rafovi i mi iz 90-ih deca tih godina imamo svoje uspomene koje nisu baš prijatne. Da li se s razlogom plašimo i na koji način treba da razmišljamo o jeseni koja dolazi? Sa predsjednicom Centralne asocijacije proizvođača mleka Vojvodine reći ćemo dobar dan, Sanji Bugarski. A prvo pitanje će za promenu biti je li u rodu sa Sandrom? Sanja, ne znam da li si čula, ali mi volimo malo da relativizujemo temu i da navučemo osmeh na lice. Sandra Bugarski nije u kakvom rodu sa vama, igra sudbine, ne? Nećete verovati, ta na koju vi mislite nije, ali moja rođena sestra se zove Sandra i preziva Bugarski, tako da postoji još jedna. E pa pozdravite sestru i puno ljubavi pošaljite. I imamo još jednu drugaricu koja se isto tako preziva, tako da retko prezime, pozdravljamo Gagu, retko prezime, ali očigledno divne i fantastične žene. Drago nam je, Sanja, što ste danas naš gost. Nažalost, mi se sećamo nekih scena i nekog života, živali smo ga 90-ih i ulazimo u prodavnice ponovo, sada sa strepnjom i idejom da evo danas se obratio ministar Nedimović i rekao da je u pitanju privremena nestašica i nekako da treba da se umirimo. A šta se zapravo dešava? Pa dešava se da proteklih 20 godina niko nije brinuo na adekvatan način ovoj grani poljoprivredne proizvodnje. Tim pre što je ovo definitivno najbitnija grana u celoj poljoprivredi. Ono što sam ja već rekla više puta, vi ukoliko nemate proizvodnju, zapravo ako nemate goveda u jednoj državi, ne proizvodite mleko i meso, takođe i stajnjak, vi nemate poljoprivredu. Tako da su to činjenice i to je nešto što nismo mi kao proizvođači, ali da je izmislili i napravili, da kažem, neku priču, da bi bili u principu što bitniji sami sebi, jer očigledno nikom drugom nismo. To je tako i jednostavno ukoliko mi dozvolimo da se ovaj trend nastavi, mi ćemo biti jedna od zemalja koja nema svoju poljoprivrednu proizvodnju. Samo da pitam, kažete nikom nismo bitni, a mi imamo tu naviku da kada dogori do nokata onda postajete bitni. Čini nam se da ste nam sada jako bitni. Ono što hoću da saznam samo, je li ovo situacija od 7 dana ili ono na što ste nas upozoravali pre 3-4 meseca, pa je bilo i prosipanja mleka u Šapcu, a ta situacija da niko nije slušao da će doći vreme kada će se pokazati da zaliha nema, da nismo dobro tretirali proizvođače mleka jer cena nije bila dovoljna da se obdrži taj krug proizvodnje i da smo došli u situaciju da sada moramo brže bolje da se snalazimo u ovom trenutku. Apsolutno tačno. Znači, što se ove proizvodnje tiče, kod nje je prvo problem što su ogromna ulaganja i investicije. Vi recimo, ako uništite 50.000 krava, treba vam preko 90 miliona evra samo da kupite iste te krave da bi one, navodno, proizvodile mleko. Prvo, kao što sam rekla, ogromne investicije i ogromna ulaganja, odnosno najveća, a takođe obrtni moment je najsporiji. Tako da, već ako se usudite da uništite nešto, problem je što to nešto nećete moći niti brzo, niti lako da obnovite. Kažu za 3 godine. Kažu potrebno je 3 godine. 3 godine je potrebno od teleta da doživite da ona postane majka, odnosno postane krav. Ali poenta cele priče je da ukoliko ljudi izađu iz ove rovovske i robovske proizvodnje, više nikad se ne vraćaju u nju. Da, ajmo samo da analiziramo, da kažemo u kom stanju je trenutno naša zemlja. U kom stanju su trenutno proizvođači mleka. Proizvođači, ali potom i da se vratimo na rafove, jer znate šta, ja želim da mi jasno kažete, imali smo situaciju, ponavlja se ponovo sa šećerom, da li su proizvođači povukli, da li je, kako kažu, neki veštački došlo do krize ili mleka ima, ali se pregovara o uslovima, ceni, da li će biti ili neće biti. Kako građani da razmišljaju o ovom? Ja ću vam izneti jedan podatak koji je lako proverljiv. Ako vam kažem da je jedan, zapravo najveći prerađivač pre nekih 10 godina prerađivao dnevno 1.200.000 litara mleka, a sada je ispod 400.000 litera mleka, mislim da ne treba više ništa da vam govorim. Definitivno, ovaj stampedo u našem
u našem propadanju je nastao proteklih 5 godina, gde jednostavno prerađivači nisu hteli i želeli da plaćaju adekvatnu cenu našeg proizvoda, odnosno sirovog mleka, gde takođe farmeri, mislim da su jedini u svetu koji nemaju apsolutno nikakav uticaj na cenu, na određivanje visine cene svog proizvoda, gde vi imate situaciju da vama prerađivač, odnosno mlekara, plaća po nekom njihovom cenovniku koji su oni napravili, jer normalno da njima tako odgovara, radi uzorke i analizu tog istog mleka na osnovu kojeg vam kaže kakva je kvaliteta vaše mleko i na osnovu njega vam takođe plaća, i tako da vi kao proizvođač apsolutno nemate nikakav uticaj na to. Molim vas, izvinite, samo plastično, koja je cena otkupna i koja je cena prodajna? Da budemo jasni. I šta bi bila optimalna otkupna cena trenutno za proizvođače mleka? Pa ono što je najgore, ako u ovom momentu kažem cenu, ona važi samo za ovaj moment. Već sledećeg meseca, verovatno, i ne da verovatno, tvrdim da neće važiti, jer je neverovatno šta se dešava na tržištu sa svim inputima koji utiču na našu proizvodnju. Ono što je jako bitno, za razliku od prethodnih godina, mi ove godine nismo uspeli da proizvedemo hranu za svoje životinje. Tako da je to još, to je jako velik problem, zapravo mislim da je on trenutno i najveći. A ukoliko prerađivači i počnu da plaćaju ono što je realno u ovom momentu, šta je realno? A ta cena sirovog mleka, upravo, realno je da u ovom momentu ne sme biti ispod 65 dinara, ali bukvalno za sve proizvođače, bez obzira da li su to mali, srednji ili veliki. A koja je cena? Bez obzira na kvalitet. 50. Pa ono što je dobro, kreće se znači od nekih 40 dinara možda do 60, i bukvalno mlekare proizvoljno i dalje plaćaju farmerima ono što oni misle da treba i što misle da je dovoljno. Neki od proizvođača kažu da bi optimalna cena čak trebala da bude 80, 90, pa čak i 100, da bi moglo nekako taj ceo tok da se vrati i stavi na noge, da bi mogli na miru da radi i nekako svoj položaj podignu na jedan nivo koji može da funkcioniše u najdaljem periodu. Ono što hoću da vas pitam, a to vidimo i stalno ako idemo kroz Srbiju, stočni fond je sve manji i manji. Kažu da je veliki deo proizvođača zbog toga što je cena mleka bila slaba. Vi kažete da hranu niste stigli da proizvedete za ovaj period koji sledi, da je dosta proizvođača mleka poklalo svoje krave, svoje grla i da je tako umanjen i taj deo stočnog fonda za proizvodnju mleka. Apsolutno tačno. Mislim, sad je protekli godinu dana propadaju svi bez obzira na obim svoje proizvodnje, da li su oni veliki ili mali proizvođači. Apsolutno je više nebitno. Svi su u bankrotu i jednostavno tu ogromnu razliku u ceni u odnosu na naše troškove ne može trenutno niko da izdrži. Odnosno ne trenutno, evo, vidite i sami da se propada i propadaće se. Ukoliko se stvarno ne preduzmu hitne mere, zapravo to je čitav set mera, iskreno rečeno, ja nisam, inače nisam po prirodi pesimista, ali stvarno je pitanje i da se sve to preduzme, da li može da se zaustavi ovo propadanje. Sanja, paralelno na nekim društvenim mrežama su se pojavila slike rafova zemalja iz regiona gde se nalaze mleka domaćih proizvođača. Kako to komentarišemo? Pa verovatno su te količine otišle ranije pre nego što je nastao, jel da, ovaj, nazovimo ga, trenutna nestašica, jel da, ali samo mleka, mlečih proizvoda ne. Takođe imate sad odluku o vladi Republike Srbije da se cena tog sirovog mleka, izvinjavam se, ne sirovog, nego UHT mleka, podigne sa 120 dinara na 130 dinara i da se trgovačke marže, sad nemojte me držati za reč, nisam sigurna da li se 14% spuste na 7% ili tako nešto. I ono što nas kao farmere interesuje, svakako kome je otišao taj novac. E, a sa kime vi razgovarate, ako vas to zanima? Ko se vama obratio? Vi ste prisutni sada u medijima, sasvim je logično interesovanje medija, jer mi služimo naravno da obavestimo građane. S druge strane, vi nama postavljate pitanja koja nije logično da postavite. Ko sa vama razgovara i sa kim trenutno vi razgovarate o tome da se uspostavi neki balans i da se prosto radi za opšti interes svih nas? Mi smo do sada razgovarali normalno prvo sa prerađivačima proteklih 6 godina i prestali smo sa njima da razgovaramo negde, ja mislim da je poslednji sastanak bio u decembru prošle godine, kad smo stvarno shvatili da oni apsolutno ne žele
ni da čuju, ni da vide, jel da, ovo što mogu sam da kažem što nam rade, jel da. Drugi deo se odnosi na Ministarstvo poljoprivrede, gde su normalno delegacije, videli ste i ljude iz Šapca koji su takođe isto pokušali na sve moguće načine da skrenu pažnju na sebe, da razgovaraju i tako dalje, s tim što to traje godinama. To znači, ti razgovori ne traju od juče, oni traju godinama. Da, ali znate šta me zainteresovalo? Samo da damo najgoru i najbolju sliku perioda koji sledi. Malo pre ste rekli, čak i da se najbrže napravi ono što treba da se napravi, slika neće biti idealna. Pa ja tvrdim da je stvarno pitanje da li može da se zaustavi uopšte ovo što mi sad imamo. Šta je ovo? Recite nam šta je ovo? Šta da se zaustavi ovo? To sad gledaoci misle. Ovo je bankrot. Bankrot. Proizvođača, je li tako? Čekajte, vama treba viša otkupna cena mleka. Je li tako? I viša otkupna cena i pomoć za hranu, za goveda, za stočni fond i tako da smo dobro razumeli. Šta je ono što je urgentno? Sem više otkupne cene mleka i da li vas neko čuje? Jer apsolutno smo tu da vas shvatimo, a s druge strane, iskreno vam kažem, kad pomislimo na prazne rafove, kreće sad, neki kažu, histerija oko šećera, nestašice ponovo. Da li mi ulazimo u jednu duboku krizu i u jednu lošu jesen i zimu koja će nas prosto uvesti u jedan krug koji nije ni malo dobar? Dakle, šta je to što je vama potrebno? Ja moram da vam kažem da je to stvarno pretpostavka da ćemo imati zimu koja neće biti ni malo interesantna. Hranu, koliko ćemo uspjeti da proizvedemo, znači mleko i meso, i to vam opet ponavljam da će ga biti sve manje i manje. Ono što mi zahtevamo i tražimo, ja mislim da je već više od 2 godine od Vlade Republike Srbije da uvede minimalnu proizvođačku cenu mleka, 1 litra mleka, upravo da ne bi imali situaciju kao što je sad imamo, da proizvođači, zapravo prerađivači plaćaju od 40 dinara pa najviše, kako kome padne na pamet. Ako je minimalna proizvođačka cena, na primer, 70 dinara, i ako smo uključili sve inpute plus normalno pristojnu zaradu jednog farmera, onda mlekare ne bi smele i ne bi mogle da plaćaju ispod te cene. I evo imate sad situaciju da je UHT mleko iz kojeg je izvađena i protein i mast, također znači od tog litra mleka, mlekara još ima dodatnu zaradu na nekim drugim proizvodima. Imate cenu da je to 130 dinara cena koštanja tog litra mleka u rafovima, a nama plaćaju od 40-45 dinara, maksimalno 50, pa stvarno se zapitate da li je moguće da je tolika razlika od toga što neko plati farmeru do te cene koja stigne do vas. Rekla sam upravo jednu od mera, to je nama najbitnija da se uvede minimalno proizvođačka cena. Druga mera je normalno, mi bez dizela ne možemo da proizvodimo mleko i ne možemo da funkcionišemo svaki dan na svojim farmama, ne možemo da hranimo životinje, da čistimo štale i tako dalje. Nama je neophodna pomoć u dizelu, dizel gorivu. To su, ajde da kažem, neke dve stvari koje su u ovom momentu alarmantne. Tim pre što ceo sistem koji nama apsolutno nije naklonjen, a odnosi se na Ministarstvo poljoprivrede, odnosno na zakone i podzakonske akte koja mi imamo, apsolutno mora da se promeni, ali ja mislim najkasnije do kraja ove godine. Nekako naši gledalci najbolje shvataju na ličnom primjeru. Vi ste farmer. Kako vi sada kad računate naredni period, podvučete crtu? Koliko ste u plusu, koliko ste u minusu? Ja iskreno rečeno ne sam ni da izgovorim koliki je minus na mojoj farmi. Takođe, ono što ja recimo, moja porodica ne živi direktno od same farme, jer ja i suprug radimo još druge poslove da bi... Koliko grla stoke imate? Ja, molim? Koliko imate grla stoke? Ukupno 200, 210, to je neki broj oko kojeg se mi stalno krećemo zbog normalnog kapaciteta naše farme. Je li to jedan od većih brojeva za jednog individualnog proizvođača? U koji nivo proizvođača spadate kod nas u Srbiji? To je nivo proizvodnje koji se odnosi recimo na sasvim, čak možda iznad proseka svih evropskih proizvođača. Bravo. I kažete da kada podvučete crtu ste u debelom minusu. Problem. I u debelom problemu. Apsolutno tačno. Da li će neko u ovoj situaciji pokušati, pa čak i da to nazovemo brže bolje, da reši ovo i da vam pomogne? Jer očigledno mi bez vas, koliko god se trudili da mislimo da možemo
i negde stavimo sa strane individualne proizvođače, ne možemo i neće nam biti lepo. Pa ono što je došla situacija koja do sada nije bila, da kažem da imamo neku novi moment, farmeri će ili propasti ili će se boriti. Znači, apsolutno treću opciju nemaju i ne postoji treća opcija. Ne postoji ni gašenje požara, ni neka amortizacija, ni evo sutra ćemo, vidjet ćemo. Apsolutno ne. Oni će ili propasti ili će se boriti. Tako da je to stvarno sad stvar na samim proizvođačima. Kako će se boriti, kojim mehanizmima, istonačno ja ne znam da vam kažem. Mi smo do sada pokušavali normalno da razgovaramo, da šaljemo dopise, da sve normalne civilizovane načine razgovora i pregovora da koristimo i evo vidite gde smo došli. Sanja, pre nego što vas pozdravimo i pre nego što nam kažete... Imam još dva, tri pitanja. I gde se nalazite, jer to gde ste je mnogo lepo i nekako domaćinski i ušuškano. I žao mi što ne možemo da popijemo kafu. Malo pre ste izrazili sumnju kada ste rekli pretpostavka je da će ova zima biti teška. Šta ste hteli da kažete? Prvo da vam kažem, ovo gde se ja nalazim je špajz, ali ne moj špajz. Mislim, načinom, ja bih volala da moj izgleda ovako. Ovo je kafe moje drugarice i imate poziv na kafu i možemo i da se družimo i da radite emisiju iz ovakvog dolazimo na šolju topog mleka. Ja, boga mi, tamo vidim i da se spremljena zimnica i ne bija samo na šolju toplog mleka, ali se nadam da će ga biti. Samo da... Pošto se nalazi u Novom Sadu, nećete biti ni gladni, ni žedni, to je sigurno. E, to bi želeli za celu Srbiju, za narodni period. Samo da razjasnim ovo, kaže, i tu smo dokle smo došli. Sad sve one pored malih ekrana kažu, pošto sad da znamo, rekli smo, sad nam je svima frka. Nema u rafovima, pa smo si obratili pažnju na to. Dokle smo došli? Dokle ste došli? Pa ima ona, kako kaže ona pesma, od izvora dva putića vode. Kao što sam vam rekla, ili ćemo propasti ili Srbija neće imati svoju proizvodnju i to je stvarno tako, bez obzira što možda zvuči ne znam kako, ali je stvarno tako. Ili ćemo se u poslednjem momentu opametiti i pokušati da spasimo ovo što sada imamo. Jer ono što se trenutno nalazi na rafovima, jutros ja sam u prodavnici zatekla slovenačko mleko, tako da hoćete da kažete ili ćemo domaćinski razmišljati o svojim ljudima, svojim proizvođačima i o tome da je Srbija, a pre svega, ne pre svega, i Vojvodina tu da nas hrani, a naravno i Šumadija. Ima samo jedna informacija koju sam čuo pre nekih dana, a vi mi recite jer ste direktno vezani za to, da je subotička mlekara funkcioniše, ne funkcioniše, radi, ne radi, a ona je jedan od većih prerađivača mleka i proizvođača? Pa to su samo neke od glasina. Ja iskreno rečeno ne znam tačno. Znam samo da sve, da kažem, mlekare koje je Imlek privatizovao i, da kažem, ubacio u svoj sastav, da su zatvorene. To se odnosi na Novosadsku, koja je, jel da, pre, ja mislim, ima i više od 10 godina zatvorena, desilo se isto u Nišu i tako dalje, da ne nabrajam. E sad, da li je i ta ista sudbina sa subotičkom mlekarom, ne bih mogla da vam kažem 100% i da tvrdim. Znam samo da je subotička mlekara bila najbolja mlekara u Srbiji, da je prva dobila izvozne dozvole za Evropsku uniju i tako dalje, da je taj nivo opreme bio stvarno na zavidnom nivou. S obzirom na to da ste malo prepomenuli šabačke proizvođače, a ja sam sad nepravedno zapostavila i Maču, tamo je postojala jedna ozbiljna mlekara, šta se dešava sa time? Pa znate šta, ono što je interesantno, prerađivači ne propadaju i nigde u svetu, ne samo kod nas. Znači, svi oni rade, proizvode, zapravo prerađuju i zarađuju i niko od njih ne propada. Jedino što se desi, desi se da propadaju farmeri, odnosno primarni proizvođači. Ali jedan od osnovnih razloga zašto se nama ovo dešava jeste zato što mi nemamo nacionalno udruženje, koje je inače svugde u svetu napravila država, jel da? I organizovala farmere da budu udruženi u jednom udruženju, gde su oni na taj način normalno ojačali i izborili se za sva svoja prava, za apsolutno ceo sistem da se uredi onako kako je njima to neophodno da bi oni mogli da proizvode. Jer kod nas ne postoji sistem koji je, da kažem, dobronameran ili ti naklonjen samim primarnim proizvođačima. On je naklonjen nekom drugom sistemu i nekim drugim akterima, ali ne primarnim proizvođačima.
Sanja, samo da se vratimo na ono što sam vas pitala malo pre, a čini mi se da smo tu negde sličnih godina. Moram ponovo da vas pitam, izrazili ste sumnju u to kakva će biti ova jesen i zima koja je pred nama. U kom smislu? U kom smislu, samo mi to pojasnite. Pa, ono što je činjenica, znači, proteklih 5 godina naše životinje su inače na minimumu neke proizvodnje, zato što mi jednostavno nismo u stanju da omogućimo kvalitetnu, odnosno skupu hranu, a da za uzvrat dobijemo plaćeno jeftino mleko. To je proteklih 5 do 6 godina već uveliko, jel da, kod nas prisutno. Ono što se sada dešava, da mi nemamo hrane apsolutno za naredni period, i mi jednostavno nećemo moći da ih hranimo, nećemo imati sa čime da ih hranimo i tako da će mnogi farmeri morati da prodaju te svoje životinje i da se jednostavno ili odustanu ili definitivno još više smanje proizvodnju nego što je ona sada na ovom nivou. Ali ono što do sada vi niste primjećivali kao potrošači jeste, upravo na rafovima je bilo puno i mleka i mlečnih proizvoda zato što se puno uvozilo. Još uvek se jako puno mleka uvozi, odnosno mleka u prahu i proizvoda od mleka. Tako da je tu samo nastao, da kažemo, ovaj mali problem, jer je normalno cena mleka i u Europskoj uniji skočila, ali kod njih oni i dalje subvencionišu i svoju primarnu proizvodnju i prerađivačku. I oni subvencionišu takođe mlekare da se bave normalno izvozom. I kod njih iz tog razloga ćete sad i naći, recimo, da je slovenačko mleko jeftinije nego, ne znam, naše domaće. Da. Malo pre ste rekli, evo, 3 kratka za kraj. Znamo da imate sastanak, pa nećemo sad da odmah na kraju pokvarimo dobar odnos koji smo stekli. Evo, na osnovu barem ovog razgovora, meni se tako čini. Kažete, nemamo nacionalno udruženje, ali vi ste predsednica Centralne asocijacije proizvođača. Šta to znači prvo? I sa druge strane, kažete, ostaje sve na individualnim proizvođačima. Hoće li i neće li? Pri tome, svako hoće ako vidi svetlo na kraju tunela. Šta je svetlo na kraju tunela? Prva asocijacija, a posle šta bi moglo u 3 tačke da bude svetlo na kraju tunela, da ipak u ovu zimu ne uđemo, a da nam treba neka mašina da nas iskopa iz ovih problema? Što se asocijacije tiče i udruženja, otprilike svaka vlast koja je bila aktivna i aktuelna u Srbiji je napravila niz udruženja i u smislu da vas potapšu po ramenu i kaže idite vi kući, udružite se, pa kad se udružite javite se. Zapravo šta je fenomenalno kod svih tih udruženja? Vi gde god dođete da razgovarate, pregovarate i da tražite ili zahtevate, nije ni bitno, svako vam od njih kaže pa dobro, vi niste kredibilni, jel da? Nemate kredibilitet zato što okupljate, ne znam, 1000 proizvođača, a njih ima 30.000 i tako dalje. I tu je zapravo osnovni prostor gde manipulišu sa nama posebno državni aparat, gde je i ogroman prostor, jel da, upravo za manipulaciju. Ako ste vi sad, ne znam, naklonjeni određenom sistemu ili ti određenoj strukturi koja je na vlasti, onda će vama biti cena mleka predivna i bit će vam sve super. Ukoliko to niste, onda kažete i tako dalje. Tu je suština upravo tog udruživanja i udruženja gde nacionalno udruženje nije samo udruženje, ono je poslovna organizacija koja mora da zaposli ljude koji su profesionalci u svom poslu, a to su inženjeri stočarstva, veterinari, da ne nabrajam koga sve ne, koji su neophodni da bi upravo tim ljudima olakšali i omogućili da se ne samo da se udruže, nego upravo da se izbore za sve te svoje ajde kažem prava koja jednostavno misle da su im neophodne da bi proizvodili. Da, i ono šta je svetlo na kraju tunela? Koje su 3 tačke koje moraju hitno da... Pa ne, mi pokušamo da za nas dobijemo dobru informaciju. Ja stvarno, kao što Aleksandra kaže, i ona, a evo i naš sledeći gost, imamo puno razloga da razmišljamo o 90-im godinama. Mi ih ne bi voleli ponovo. Sa druge strane, kako god da je, ali smo nekako mislili da smo negde proputili u neka bolja vremena, a izgleda da nekako idući ka boljim vremenima zaboravili smo na osnove koje treba da imamo da bi nam bilo dobro. Šta su 3 tačke da bi vi kao predsednica asocijacije ili kao neki individualni proizvođač videli ja treba da zadržim stoku, hoću da je zadržim jer će sve to da mi se desi? Pa najbitnija stvar u celoj priči je nepostojanje tog sistema koji mi zahtevamo proteklih 20 godina.
koji na moju žalost ne može da se napravi brzo. U tome je najveći problem. Dobro. Za to je neophodno vreme. A mi, stvarno je istorečeno pitanje da li uopšte imamo to vremena. Minimalna cena koju sam rekla, znači minimalna cena sirovog mleka pri otkupu, koja mora da se uspostavi, upravo kao što sam i objasnila da mlekare ne bi mogle da koriste mehanizam plaćanja proizvoljno i neke, ajde da kažem samo jednu od tih jako bitnih stvari, a to je dizel gorivo koje je nama stvarno velika pomoć i mi bi otprilike, ajde da kažem, videli otprilike, ali samo videli svetlo na kraju tunela. Da. Što bi bili neki početni koraci da krenemo ka tome da se zaustavi propadanje. Znači vremena nema, ali ajde da probamo. Apsolutno tačno. Kao što sam vam rekla, mi imamo samo dve opcije. Ili ćemo propasti, ili ćemo se boriti. Ja bih volao da se vi borite. Delujete kao znate da... Znate kako, kod nas u Srba je uvek pre svega zbog sebe, onda i zbog vas. Ali ajte, zato što svi sad mislimo na sebe, mi sve nade ulažemo u vas. Borite se. Sad ću vam reći, jednom prilikom kad sam isto imala neke pregovore i tako dalje, onda me zovu farmeri normalno iz teritorije cele Srbije i kaže jedna gospođa, znaš šta Sanja, ti ideš tamo svakako zbog sebe, pa ajde onda i zbog mene. Znate šta Sanja? Znate, to je ta zdrava srpska logika i u krajnjem slučaju neka bude tako. Postoji ta ideja da vlast zapravo treba da služi pojedincu. Kad god krenemo da pričamo o tome, setimo se i Nušića i imamo jedan isti obrazac, a čini se da je sistem takav da nije baš da funkcioniše na svakom nivou. Ajde da mislimo o svojim ljudima, o svojim proizvođačima, ajde nekako da se uzdamo u sebe, pa neka krenemo od vas. Dobro ste počeli, nadam se da će kad vama bude dobro, biti dobro svima. Htjela sam vam samo reći još jedan podatak, da je to 100.000 porodica koje se direktno bave ovom proizvodnjom, gde nismo normalno uključili ljude koji se bave isključivo tovom i normalno sve one porodice koje žive indirektno od ove proizvodnje. To je sve jasno kao dan. A s druge strane, koliko ljudi u ovom trenutku razmišlja, kažem vam ponovo iz toga, kakva nas zima očekuje, šta će biti i da li ulazimo u prazne rafove, a ti prazni rafovi znače gašenje porodičnih biznisa, neki sistemi na tome i počivaju, izgleda ćemo tako i morati kroz neko vreme, tako da tu smo, uz vas, javite se. Trudit ćemo da pokucamo na vrata i ministarstva, ne znamo koliko će se gospodin Nedimović zadržati tu, ali ajde da probamo da nekako zajedničkim snagama dođemo do tačnih odgovora, pa onda i rešenja. Kažem da su oktobar i novembar meseci sa najvećom potrošnjom mleka, tako da, je li to tačno? Tako da sigurno mi vas zovemo polovinom oktobra i početkom novembra da vidimo je li imali svetlo na kraju tunela, šta će se desiti. Je li rešeno i dok ste stigli? I zbog nas, a i zbog vas. Hvala vam puno. Mislim da je dobro da dođete da popijemo jednu kafu sa mlekom. Toplo mleko. Dolazimo. Hvala puno. Puno sreće. Hvala puno. Hvala vam.